Milan Kalić. Nemanja Antonov. Miloš Veljković. Sergej Milinković-Savić. Srđan Babić. Stefan Milošević. Vukašin Jovanović. Miladin Stevanović. Radovan Pankov. Saša Zdjelar. Mijat Gačinović. Marko Grujić. Filip Janković. Ivan Šaponjić. Stariša Mandić. Andrija Živković. Stefan Ilić. Najbolji golman prvenstva, kapiten reprezentacije Srbije.
Ili, mikrofon je vaš, rekli ste sve na terenu, a recite nešto i ovde. U narednih nekoliko minuta vi imate reč, pozdravite naše fudbalere dok ne dođu do balkona, da nas čuju najjače. Samo molim vas, svi koji su blizu ovih dizalice na ekran sa kamerom se malo pomere zbog bezbednosti. Molim vas. Sad ću zamoliti naše fudbalere da se pomere samo 2 koraka unazad.